Arhitekte i urbanisti na jedno mesto povodom idejnog rešenja za novu zgradu Narodnog muzeja i Galerije savremene likovne umetnosti u Nišu. Pobedu je odneo tim iz preduzeća za projektovanje Beopotez iz Beograda. Po tom rešenju zgrada će imati tri celine, muzejske depoje i multifunkcionalnu salu. Prvi korpus koji daje prema keju Kolasanskih sestara posvećen Narodnom muzeju. Središnji korpus je dodeljen depojima i treći korpus koji je dodeljen galeriji savremenih likovnih umetnosti. Arhitekte su svoja idejna rešenja dostavljali od 1. januara do 1. marta ove godine preko konkursa Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i Zavoda za urbanizam Niš. Prva nagrada za pobedu na ovom konkursu iznosi 400.000 dinara. Ovoliko promišljenog teksta, ovoliko dobrih rešenja, ovoliko interesantnih napomena i dobro proživljenog ovog rešenja ja zaista nisam danas očekivao. I ja mislim da je svima nama na čast i na ponos u žiriju što smo ovakvu jednu odluku doneli. Izbor arhitektonskog rešenja samo je prva faza ka krajnjem cilju, izgradnji koja može da se očekuje u narednim godinama, a parcela na kojoj će se graditi na prostoru nekadašnjeg vojnog kompleksa na uglu Špajine i ulice generala Milojka Lešjanina konačno je u vlasništvu grada. Konačno smo danas potpisali sa Direkcijom Republičkom za imovinu i konačno je parcela naša. Zaista smo imali nekoliko meseci pregovora, razgovora i administracije, ali konačno 20 ari parcele koje je u državnom vlasništvu, a korisnik je bilo Ministarstvo odbrane i je gradska i mi zaista sada možemo da uđemo u naredni korak, odnosno sada kada imamo idejno rešenje da krenemo u projektovanje i izvođenje, jer je to sada već naša obaveza. Sva idejna rešenja za novu zgradu Narodnog muzeja i Galerije savremene likovne umetnosti u Nišu predstavljena su i građanima na izložbi ispred gradske kuće.